Nastavljamo naš serijal gostovanja poznatih ljudi, naših prijatelja koji imaju uvijek šta da kažu u moru ovog mainstreama, informativne močvare, da kažem. Mi smo tu kao alternativa svemu tome, u to ime nas podržite, lajkujte, što bi rekli, komentarišite. Kad se emisija postavi na YouTube-u, zapratite naš kanal i to će nam biti podrška. Gost je danas naš sugrađan Petar Čelik, živa sportska legenda, pionir bodybuildinga, fitness majstor, veliki poznavac ishrane, jednom rečju pobornik zdravog života, zdravog duha, zdravog tela. Jedan svestran čovjek, više dimenzionalnih pogleda na svijet. I u to ime ja Petra, našeg komšiju zapravo, pozdravljam. Petre, dobro mi došao. Staviše, hvala na pozivu i pozdravim i tebe i gledaoce i nadam se da ćemo opravdati poverenje, jer oni kad počnu da gledaju onda ne znaju šta će biti do kraja, mi treba da ih zadovoljimo neki način. Tako je, tako je. Pa i kad smo se dogovarali, bilo je reči da nemamo neke specijalne teme, ili tako? Nismo se ništa dogovarali. Razgovor neka bude spontan, da. Na neke opšte teme, neke poglede na život opšte. Evo u tom pogledu, da kažem sad, imao bi jedno pitanje. Mi smo ovde od one države, su građani ovog grada, stanovnici, pamtimo Novi Sad kao jedno malo ipak drugačije mjesto za život u odnosu na danas. Tako je. Teo bi da te pitam, zašto ljudi imaju te neke hiljadugodišnje planove, pohlepu, ambicije, a žive samo 50 godina, jedan kvalitetan život, da kažem, do 50-ak nešto godina, sve se i u tom nekom 50-godišnjem životu izokrene i ne zna niko šta ga čeka. Pa kad se uzme u obzir da čovjek pre 20 i koju godinu nije ni odrastao. Ja sam sebi priznao da sam odrastao te kad sam imao 37 godina. Ako pričam sam sa sobom, kažem, nemoj više da foliraš, došlo vreme da priznaš. E sad, to priznanje da si odrastao, to povlači odgovornost. I zato mi to nerado sebi priznamo i zato se to odlaže. Ja sam rekao, nemoj više da odlažeš, gledaj istinu u oči. Znači, u 37. godini sam sebi priznao da moram da to priznam. Ne radi odgovornosti prema drugima. To sam ja umeo da kanališem, ali najveća odgovornost prema sebi samo. Tako. Mi možemo da varamo ljude, možemo da pričamo svašta, ali sebe ne možemo prevariti i na neki način uvek smo suočeni sa samim sobom. I od toga zavisi da li imamo lični mir. Ako mi taj aspekt ne zadovoljimo, onda svi drugi aspekti su nevažni, jer zapravo mi smo uvek, ajde, tako da kažem, neka vrsta dvostruke ličnosti, najmanje dvostruke. Zašto najmanje? Pa zašto u nama čuči još uvek dete i kad smo odrasli? Pa onda vršimo razne uloge. Znači, mi smo i nekom rođaci, i nekom roditelji, i nekom prijatelji, i nekom poslovni partneri. I sad to sve treba zadovoljiti, što nimalo nije lako. To žene najbolje znaju, zato što one moraju istovremeno imati priču za supruga, za bivše momke, za komšije, za decu, za poslodavca. U kuhinji znamo šta treba da bude, šta treba da bude na ulici, u krevetu. To žene vrlo dobro znaju, one su tome veštije od nas, ali to ne znači da mi isto to ne moramo da o tome brinemo neki naš način, jer i muškarac ima više uloga u životu. I da bi mi to znali i umeli, mi moramo dobro da se snalazimo kao riba u vodi, u onome što se zove život, ali ne samo naš lični život,
nego da se uklopimo, jer mi smo deo neke zajednice i najmanje mi nekog mikro okruženja u kojem smo deo, u familiji, u društvu, mi smo i Novosađani, i Srbi, i Evropljani, i građani sveta i tako dalje. I uvek treba da smo sposobni da se u tome, ne samo snalazimo po cenu toga da to bude na štetu drugoga. Naprotiv, mi treba da to izbalansiramo tako da ne pretpostavimo tuđe interese svojima, a opet da mi na neki način budemo zadovoljni sve u tome. I sad kad neko kaže da je to sve lako, onda nije sagledao stvari. Ja bi, apropo ovog mog uvoda u pitanje o ovom gradu koji odslikava baš to, baš jednu izrazito pohlepu ljudi. I odakle se to rodilo? Ajde sad, neki ljudi su, mnogi ljudi su došli u ovaj se grad uvećao, znamo i kuda i odakle. Da li je to ta manjak resursa životnih, manjak na kraju i tih nekih ljudskih potreba, dolaskom ovde odjednom otvorio tu taj ventil kod ljudi? Ja mislim da postoji u fizici zakon spojnih sudova i da to isto postoji kad su u pitanju države, narodi, između raznih zemalja, kontinenta i tako dalje. Znači, mi živimo u jednom globalnom selu, pogotovo od kad postoji internet, a i pre toga je bio forsiran materializam. Ja to mogu da kažem zašto imam dosta godina i pamtim vrlo dobro vremena i tim 60-im i 50-im godinama. Apsolutno. To nema nikakve veze jedno s drugim. I sada onda, ako mi počnemo da analiziramo kako i zašto je to tako, onda jednostavno vidimo da smo mi zapravo jedan projekat, da se nama upravlja, da se nama određuje, počeo od zabavišta, i da je to danas drugačije nego što je bilo. Ako to gledamo u svetu, ako na svet dolazi što je sad u svetu za koju godinu kasnije ili deceniju, onda je sve jasno zašto u nekim dečjim vrtićima deca moraju, kod nas, kažem, to još nije došlo, ali u nekim razvijenim zemljama, moraju jednom da se oblačaju u mušku garderobu, jednom u žensku, onda ne smeju tato da zovu tatom i mamu mamom, nego roditelj broj 1, roditelj broj 2, pa onda ono što je nekad bilo, ja sam rekao ono pred emisiju malo, ne bi volio o tome da pričam, ali ipak moram u nekom opštem smislu da kažem da je došlo vreme ono čega se neko nekad stideo, danas se ponosi i zato te parade imamo takve i tako dalje. Znači, svet se menja i, nažalost, on se ne menja na bolje. E, to je ključno pitanje, da. Da li će ova, izvinjam se, transhumanistička, kako si napomenuo? Agenda, recimo. Agenda. Da. Uopšte, da li će ona učiniti kraj nekom ovom svetu koji poznajemo ili će ga oplemeniti? Mi se nalazimo u jednoj prelomnoj tački u vremenu i sukob je neminovan, to je sukob minimum dveju vrsta svetova. Od rezultata tog sukoba zavisi da li mi srljamo ka propasti ili ka nekoj budućoj renesansi. Mislim, u prirodi čoveka je da bude optimista, pogotovo ako je neko vernik. Ja nisam klasičan vernik, ali jesam vernik. I verujem u postojanje nečega što neko zove Bogom, nekom silom, nekom tvorcem, već kako to nije ni bitno.
zato što mi nismo uopšte ni dorasli tome da mi to precizno definišemo. Očigledno da mi postojimo zato što postoji čudo koje se zove novi život ili rađanje. I sad neko možda kaže, pa to svojstvo je prisutno i u životinskom svetu. Ali to ne umanjuje značaj tog čina ili rađanja, zato što ako znamo da životinje nisu mentalno na nivou čoveka, pa se i to njima dešava, onda to samo govori da to nije vezano za ličnu promisao, nego promisao nekog višeg tipa. A time odmah to asocira na to da smo mi upravljeni. I upravljeni u neke sile koja je osnovna sila, koja sve reguliše, pa i to, znači bi život sam po sebi nestao. Znači tu ima jedan kontinuitet koji nije ni malo mali. To se može utvrditi na osnovu arheologije. Neću da govorim o evoluciji, zašto ja ne verujem da je čovjek nastao evolucijom. Ali hoću da kažem da, pošto u prirodi ima sve svoju protivtežu ili protiv svoju silu. Imamo centrifugalnu, pa imamo centripetalnu silu. Pa imamo u elektrici plus minus, pa imamo muško-žensko, pa toplo-hladno, pa sve ima svoju suprotnost. I sad nama se to predstavlja, mada nećemo ulaziti u neke religiozne teme, ali moramo malo i to dodirnuti, nama se predstavlja da postoji Bog i pali anđeo. I to je kao protiv teže Bogu. E sad, ja lično smatram da pali anđeo ne može biti protiv teže Bogu, nego da je u pitanju nešto drugo i to sad malo se kosi sa našom pravoslavnom religijom, utoliko što je tamo sve propisano i to je monoteistička religija, znači tu ne može da bude više bogova. Ali hrišćanstvo kao tako postoji, recimo, to nije tačno utvrđeno, zašto je sporno, kategorija vreme je vrlo sporna kategorija. Tako da, ajde kažemo, prema zvaničnim podacima, hrišćanstvo postoji 2023. godine. To je vrlo sporno, da li je to toliko? Da. U vezi toga, nameće se pitanje, verujete li u vinčanski period? Apsolutno, naravno da verujem. Da smo mi kao... Ali radi se o tome da se nalaze neki arheološki artefakti koji stari ne samo stotinama hiljada godina, nego milionima. Recimo, kopaju neke rudnike 1000 metara ispod zemlje ili više kilometara ispod zemlje i nađu okamenjeno nešto u toj steni dole, što je tehničko dostignuće savremenog sveta. U to ime, da li je postojalo smaknuće sveta u tom pogledu, neki nuklearna kataklizma, nekakvi potopi, da li se to dešava, da li su neki krajevi civilizacije se dešavali, jasne, pa jasne, započenjali ponovno? Da li se to nama može reći? Po nekoj verziji je bilo devet civilizacija, sad čujem neki kažu da ih je bilo tri, ali to se sa sigurnostju ne može utvrditi. Tri je lakše objasniti. I to da je bilo kataklizmi i da je svet počinio iznova, to je 100% sigurno. Evo, pronašli se u lokomotivu u obliku minerala, znači sva je izrđala, samo što se ne raspadne, ali vidi se lepo da ima sve ono što je parna lokomotive. Apsolutno. Našli su pomorske sprave za orijentaciju po nebu i stranama sveta, koje su pronađene recimo nekoliko vekova unazad, a one su pronađene okamenjene negde ili u moru i tako dalje, stare hiljadama godina. Znači sve se ponavlja. Našli su bicikl.
našli su automobil. Pa na kraju u egipatskim piramidama, u onim reljefima, tamo vidimo helikoptere, avione, vidimo rakete. Ono vreme kad po pričama o nastanku sveta, jer mi smo sad u 7532. godini, ako se ne varam. To je ovaj naš stari kalendar, po rimokatoličkom kalendaru, smo poznato je 2024. godini. Muslimani imaju svoj neki kalendar, Kinezi. Jevreji, Kinezi i tako dalje, a onda se pojavljuje nešto što govori o stotinama hiljada godina i milionima godina. Tako da, očigledno da nekom nije stalo da se to malo istražuje i objašnjava, njima odgovara svet u kome postoji nesaglasnost u odnosu na neke bitne kategorije i vladalo se od uvek na taj način, zavadi pa vladaj, podeli pa vladaj, tako da nekom odgovara da postoje različita mišljenja. I to je išlo ne samo radnici protiv buržoazije ili poslodavaca, nego to sad već ide muž protiv žene, žena protiv muža, deca protiv roditelja, roditelji protiv dece. Daleko je to otišlo, znači neko uvek izmišlja nove kategorije, ti si spomenuo transhumanizam, znači sad imamo već situaciju gde će neko imati ugrađen čip i bit će deo neke mreže koja je kontrolisana recimo kompjuterima, a neko neće to. Neko prihvati da bude bockan, neko neće da prihvati. Neko prihvata da mu decu vaspitavaju globalisti, neko neće to da prihvati. I to je samo mali deo onog što upućuje na sukobe i na razlike u shvatanju i gde se potencira razlika. Hoćemo li biti prisiljeni da prihvatimo sva ta pravila igre njihove vladara svetog i senke, vidimo to kroz te razne agende, kad oni danas kažu evo, dolazi zahlađenje i nešto snega, umjesto toga oni kažu dolazi polarna neman. Ode temperatura u zimskom periodu 5 stepeni dole, dođemo do neke nule, on kaže aš daja sa Antarktika. Zašto to? Kad je Petar Veliki, ruski imperator, došao na vlast, njegov prvi ukaz je bio i tako, i znamo da je to postoji, neće se to ne bi znalo, je, to ne može da se prenosi predanjem, nego postoji pisani dekret da svi starci od 300 godina moraju biti pogubljeni. I onda, sad, to je povezano sa ovim što si me ti pitao, znači oni koji puno pamte i koji puno znaju, oni treba da budu likvidirani, da oni mogu nastaviti neku svoju priču za mlade generacije koje nemaju sjećanje. E sad ti si rekao kako je problem kad zimi bude hladno. I svake godine putare iznenadi sneg i poledica. Pa to je zato što postoje ljudi poput mene, a naravno ja sam još mlad, kako starih ljudi ima, ali jako malo. Ja pamtim recimo kad je Dunav svake godine bio tako zaleđen, da su ljudi išli preko leda i ne samo ljudi i ne samo, recimo ja sam živo u Bačkoj Palanci tada, hiljade i hiljade ljudi istovremeno gazilo po tom ledu, on je pukao i išli su sa saonicama i konjskom zapregom preko leda. Nadovezujemo se onda... Znači zime su bile jače. Da, da, i na priču o globalnom zagrevanju. Dobro, to automatski, jesu li da. Izvine, Petre, jesu li one zaista opasnost, postoje li tu nad glavom kao mač, ili je to opet u službi agende neke? Nedavno je neki jevrejski rabin rekao, to je išlo po TikToku, po društvenim mrežama, taj klip, da je najveća tajna svih tajni informacija u klimi.
I sad ovaj sagovornik pita njega zašto je to tako, kaže zato što ko bi otkrio tu tajnu, on bi bio ubijen. Sad ne radi se o tome da li ćemo je mi otkriti, nećemo, mi ni ne znamo. Mi možemo da pretpostavljamo, da imamo svoje mišljenje o tome, kao što imamo skoro svemu ovaj, izgrađeno mišljenje, pa tako i o tome, zapravo da se klima manipuliše i to se vidi u zadnje vreme sve više i više, jer maltene ceo svet je u nekim klimatskim promenama, ali ne tako kako je nama predstavljeno, nego potpuno drugačije, zato što tu postoje neka pravila, znači može se izvući neki zaključak da, na primjer, gde je nešto sporno sa nekom državom i nekom teritorijom ili nekim prihvatanjem neke agende ili neprihvatanjem, da se klimatsko... najbolje se to vidi na Japanu. Pa eto, nažalost, da. Imali smo prvo... Ajde dobro, ove atomske bombe koje su bačene 45. godine, one nisu posljedice klimatskih promjena, ali su izazvale neke promjene koje mogu biti i klimatske. Jer dejstvo nuklearnog oružja je pre svega termonuklearno. Termo to govori, znači toplotno, jel? Tako da prvo se sve uništi toplotnim talasom, sve izgori i tako dalje. Ali dobro, to je prvo bilo no-no za Japan, onda je bilo kasnije da su im pomogli da razviju privredu. A zapravo ta pomoć Japanu u smislu ekonomskih injekcija nije počela posle Drugog svetskog rata, ona je počela još početkom 20. veka, kad su Japan pripremili za rat sa Rusijom. On nije bio dorastao za tako nešto. Onda su mu pomogli da mu napreduje vojna industrija i onda su oni došli na taj nivo, pa su u 1905. imali taj rat koji je u suštini bio neefikasan. Znači nisu oni tu nešto postigli protiv Rusije. I princip učešća Japana u tom ratu je bio toliko da Japan uđe u neku koaliciju koja bi napala Rusiju, a to se ponavlja, to je danas tako, sa svih strana. Japan sam nije bio dovoljno jak. I recimo Krimski rat, to učestvovalo 5 država istovremeno protiv Rusije. I to je jedini rat koji je Rusija izgubila, ali ne totalno. Znači, nije ostvarila svoje interese i cilj jeste bio tog rata da Rusija ne ovlada Crnim morem, mada je to Rusko more, ali eto, posle su izmislili nove nacije, Rumunija, rumunsku naciju, bugarsku naciju, moldavsku naciju, tursku naciju i tako dalje. Zato da se tako cepanjem ovlada teritorijom. To je opet ono podeli pa vladaj. Ali posle Drugog svetskog rata Japanu je puno pomognuto. On ima jedan ogroman tehnološki napredak u elektronici, u autoindustriji, uopšte u naučnoj sferi. Tako da kad Japan nije počeo da se ponaša posle u skladu sa onim što je od njega traženo, onda je zaprećeno i onda je bio onaj incident, odnosno nesrećni slučaj sa Fukušimom, a sad najnovije sa zemljotresima, tsunamijama, poplavama i tako dalje. Da li verujete, Petre, u mogućnost zaista da se indukuju ti potresi, pominju se Tesline rezonance i njegovi izumi, Harp, da li je da se upotrebljava? Apsolutno se upotrebljava. Pa neko ko pamti dovoljno ili prati, zna koliko retko se dešavaju situacije koje smo mi imali ovde u našoj zemlji 2012. godine. Gde se brda totalno počela pomerati, ali ne radi zemljotresa, nego radi kiša koje su padale ekstremno dugo, neprekidno,
I mesec onda se javila klizišta. Da, mesec dana. I poplavi i tako dalje. Kad je Obrenovac bio. Da, onda imamo situacije u Nemačkoj. Sad trenutno ima još jedna taka situacija sa poplavama u Hamburgu. Ranije bilo i u drugim delovima Nemačke, koje se ne pamte po 100-150-200 godina. Znači, kad god je neka zemlja, treba da se odluči. Da li će ići nekim svojim putem, ili će morati da prati planove neke još jače sile, onda je no bilo u smislu klimatskih promjena i u smislu zaokreta u ekonomiji i politici. Evo, recimo, ovo što se desilo sa ukidanjem Severnog toka, to je isto jedan takav uticaj, kad neko ne može da iskontroliše situaciju u Evropskoj uniji, onda je odvoji od jeftine energije i onda ona mora da stagnira. Kad ona mora da stagnira, a pre toga su je već ubacili migrante, znači tu mora doći do građanskog rata, do revolucije, do rušenja legalne vlasti i to je taj uticaj koji nije isti kao kad se to radi kroz obojene revolucije, ali u krajnjem efektu bi to moglo bude isto. Znači, proizvedeš haos i onda ga ti kontrolišeš po svome. E sad, da li oni to uspeti, to je drugo pitanje. E sad, ajde da pitam onda u tom pogledu, ishod ovoga rata koji se polako gasi, on je postao praktično medijski kao korona, ako ga nema na televiziji, već smo ga i zaboravili u Ukrajini. Gde će tu Rusija se zaustaviti? Očigledno da su oni stvari drže u rukama. Oružje koje se koriste u Ukrajini je manje više staro oružje, mada se to koristi neko savremeno oružje, ali u jako manjoj meri u retkim slučajima. Nije to slučajno zato što ne sme niko da pokaže sve adute koje ima u rukavu. Zato što koliko god da se zna i koliko god obaveštene službe pribave podatke o tome ko pravi bolji avion, ko pravi bolju podmornicu, ko pravi efikasniju bombu, postoje oružja o kojima se uopšte ne govori. Naravno. Ili se samo naslućuje pa se nešto šuška o tome. Tako da, recimo, lasersko oružje, ono tek počinje da se primenjuje. Pa onda, non stop nam pričaju da su letjeći tanjiri manifestacija vanzemaljaca. Ja mislim da leteći tanjiri imaju svoje glavne sile. I to kad su uočeni negde leteći tanjiri, to ne znači da su došli vanzemaljci, to samo po meni možda znači da ga koriste Rusi, Amerikanci, možda Kinezi i ko zna još ko. Možda i čak Iranci. Oni imaju jako razvijenu tehnologiju, imaju jake naučenike, bez obzira što neko misli da je to nazadna zemlja, jer državna religija je vladajuća religija i nekad objavljaju slike gde su žene totalno umotane i tako dalje, ali to nije tipično za Iran i nama se to krivo prikazuje, tako da Iran je jedna vrlo, vrlo napredna zemlja i sasvim je lako moguće da i oni čak imaju leteći tanjir. Pa stara civilizacija, na primjer. Tako je, da. I sad, znači, mi ne znamo šta sve može biti primenjeno i po meni to je jedan od razloga zašto Rusi ne idu efikasnije u ovladavanje svim ukrajinskim teritorijama, nego to idu vrlo postepeno, zato što kad bi oni to pokazali, onda onaj svet koji nije ruski svet, ili nije onaj svet koji simpatiše Rusiju, da. Bi se brzo ujedinio u ruskofobiji. I naravno da to Rusima ne bi odgovaralo, i on namjerno neće pokaže svu svoju moć, a drugo, mi znamo da se mišljenje stvara kroz medije. Hoće li se, Petre, ove godine ipak privesti zvanično kraju, možda, ajmo reći zvanično, možda nezvanično taj rat, u svjetlu izbora američkih i uopšte izborna godina je u svijetu u ovim ključnim zemljama, pa i Rusiji? Prvo da kažemo, mada to i gledaoci znaju, da se sve deli manje više
na istok i zapad. U ovom trenutku je istok stabilniji i on se neće toliko puno menjati kao zapad. Zato što zapad se našao u jednom razvojnom trenutku ili istorijskom trenutku koji je prekretnica. Pošto sve na svetu ili u prirodi funkcioniše u ciklusima, zapad je došao u ciklus gde se postaje pitanje da li on uopšte može kao takav da ostane. Ja mislim da ne može, neću kažem da ne može uopšte, ali ne može na tim osnovama da funkcioniše i posluje kako je to bilo do sada. Znači, oni moraju da prihvate promene, a oni to neće da prihvate. Tako da oni imaju probleme i sa samim sobom, a onda imaju i probleme i sa svojim oponentima i konkurencijom. To je istok. Ali zašto rade na svom samouništenju na taj način? Tehnologiju su poslali na istok Kini, automobilska industrija u Nemačkoj koja je bila ponos i temelj te države. Svetom rukovode ludaci. Znači, onaj ko je najbogatiji, koji kaže sad će biti ovako, ili najuticajnije, uglavnom to se preklapa jedno s drugim, oni ne dozvoljavaju da ego je u pitanju. I ako išta čovečanstvo bude došlo da mu se radi u glavi, to je zbog ega. Jer moćni pojedinci, ako su normalni, oni će se konsultovati, pa će izučavati, pa će uzeti vremena. Pa kažu, jutro je pametnije od večeri. Pa će izmisliti mnogo načina da iznađu najbolje rešenje. Ali kad se uzme u obzir da postoje degenerici koji vladaju svetom, zato što tu nije bila postojala zdrava selekcija, nego njegov čukundeda je bio najbogatiji ili izuzetno bogat, pa on, pa on, iako je degenerik, on smatra da se on pita. Da, da, statusna prohodnost. Tako je, tako je. Mu je bila obezbeđena. Tako da, pojavili se ljudi koji nisu dorasli zadatku i funkciji na koje se nalaze. I to je na zapadu tako, s obzirom da tamo ti bogati slojevi idu po naslednoj liniji, što ne znači da na istoku isto ne može da se pojavi budala. To je bio Jelcin, to je bio Gorbačov i tako dalje, ali on nema naslednika budalu. Ali u dinastijama je to po redosledu stvari koje se dešavaju i s obzirom da oni imaju i loše gene, pošto stvaraju nasledđe između članova porodice. I to ne materijalno, ne samo materijalno, nego i genetsko. Znači, ako jedan ima bolest, pa i drugi ima bolest, ta bolest se multiplicira. Ja sam i to izučavao tako što sam imao odgojivačnicu pasa, pa pošto pas živi mnogo kraće nego čovek, onda čovek vidi šta dobija kada ukrsti ovako psa sa onakim psom. Mi to ne možemo kod ljudi da pratimo, jer realno govoreći, bilo koga da pitaš kako mu se zvao Čukundeda ili otac Čukundeda, on nema pojma. A kamo li šta više? Ako tih bogatih ljudi koji imaju ispisane rodoslove, gde se zna po 20-30 kolena unazad, onda možda se vidi u kom pravcu to ide. Tako da znamo možda po onom filmu, mislim da sam nazvao Meyerling, reč o Austro-Ugarskoj dinastiji, gde je bio neki incestuidni odnos koji se završio samoubistvom ili ubistvom i samoubistvom. U tom filmu se vidi koliko je to aktualna vlast u tim vladajućim porodicima. Mada se to krije. Austro-Ugarska je propala, pa se to otkrilo, pa je sniman film o tome. Ali Rothschildi, Rockefelleri, Morgani, Oppenheimeri i tako dalje, koji zapravo možda vode čak poreklo, krvno poreklo, od Vavilona još, pa preko Egipta, pa preko crnog venecijanskog plenstva, pa onda preko Engleske i Anglosaksonaca. Tu postoji neki kontinuitet. I mi možemo sa sigurnošću da tvrdimo
da je venecijansko crno plemstvo završilo prvo u Holandiji, pa onda u Engleskoj. I tad je Holandija bila kolonijalna sila. Pa onda je bila Španija. To je sve ta linija koja je financirana od istih bogatih familija, pa otkrići Amerike, Kolombo i tako dalje. Pa danas oni su zametnili svoj trag. Recimo, engleska kraljevska kuća, ako se ne varam, ona ima pravo prezime Sachsen-Anhalt, a sad se zove Windsor u Engleskoj. Pa sad napuštaju Englesku, pa prelaze u Aziju. Sad će opet da promene identitet. Tako da, zapravo... Imaju svoje geografske kretanje i transformacije. Tako je, znači oni su, ti sam pomenuo, da su prebacili kapital i tehnologiju u Kinu. To je tačno. Pa, to se vidi. Apsolutno. Jedna Kina koja je hiljadama godina, bar kada je reč o selu, živjela na apsolutno isti način. Isti alat, isti način života, isto gajni pirinca gde je tamo podviju pantalone, gazio onoj vodi i močvari i sad je pirinac ručno, odjedno postaje tehnološki moderna sila, zemlja sa najvećim bruto nacionalnim dohotkom i tako dalje. I to sve dešava od početka 70. godina, od kada je američki predsjednik Nixon imao sastanak sa Kinezima, prvo u Tokiju, to je bila tada neka olimpijada ili svetsko prvenstvo u stolnom tenisu, pa je to iskoristio kao povod za sretnu, pa onda, ko zna koliko puta Kissinger išao u Peking i u Moskvu i tako dalje, pa se to dogovaralo jednostavno. I sad vidimo, ja to ponavljam često u intervjuima, a drugi ne znam zašto ne govore o tome, slučaj izlivanja nafte u Meksičkom zalivu. To ima jako veliku vezu s tim. Jer to je ono posle nas potop. Znači, mi odlazimo... Da, tamo se otvorila, sećam se, ona velika bušotina dole u... Da, zagadili su totalno Atlantski okean. Kud kreće Golfska... Da, tako... Na putu Golfske struje. Tako, da. Znači... Majamija pa prema... Neki naučnik ili naučnici su, ajde kažem, Rošidima recimo, mada ne vrem da je to samo njima prikazano, i oni vladaju engleskom krunom, ili su deo tog vladajuće te klike, i prikazano je kako kad uzmeš lavor, i sipaš malo hipermangana da oboji vodu, i zavrtiš nekom kutlačom. I dugo se vidi zašto je obojeno, da se voda vrti u krug. Bez te boje se to ne bi moglo primeti, jer voda je prozirna, pa se to ne primeti. I onda kad uzmeš nekoliko kapi nafte, sipaš u taj lavor, to se zaustavlja. I onda su rekli, mi možemo da zaustavimo golfsku struju. Golfska struja, to je ona struja koja ide istočnom obalom Amerike, prema Meksiku, Meksičkom zaliju, preko Kariba, Floride, Kariba i tako dalje, pa se onda kreće u južnom delu, blizu Afrike, prema Evropi, pa onda ide zapadnom obalom Evrope, prema Engleskoj i Skandinaviji, i onda se ponovo tamo negde pre Islanda zaokreće i vraća prema Americi, i to je kružio milionima godina. I to je održavalo klimu stabilno. Jer neću da kažem da ove klimatske promene nemaju veze s tim. A neću ni da tvrdim da ima jedino veze sa tim. Ali za očekivati je, zašto je golfska struja stala? A ja sam to jedno vreme izučavao, kad se to dešavalo. Znači, nabavio sam satelitske snimke u boji, gde svaka boja odražava neku temperaturu i lepo se vidi iz godine u godinu. Da ona usporava. Ona je stala skoro. Nego da pada temperatura u Atlantiku. Šta to znači? Kad se to potpuno ohladi, a to je velika masa, materija masa, koja kad se ohladi, onda će Engleska biti okovana ledom, u Danskoj, koja je poljoprivredna zemlja, će biti temperatura od minus 50. Ko će tu onda gajiti krave ako nema sena?
I ko će uopšte moći da se bavi nekom poljoprivredom ako treba više da se uloži u energiju, recimo staklenici i tako dalje, ko može onda da proizvodi hranu pod eskimskim uslovima? Znači, čitave zemlje će nestajati, nestajaće privrede, bit će se obe naroda, izumiraće narodi. Znači, neko pravi haos da bi imao priliku posle da zavodi red, kakav njemu odgovara, naravno. Zato se šalju imigranti. Da li u tom pogledu onda stoji ta priča o milijardi ljudi na zemlji koja se planira? Apsolutno. Sad već idu od toga da to više nije milijarda, nego 500 miliona. A mislim ono zlatna milijarda. Kao. Da, ali to zlatna milijarda kada čunaju i sebe u nju. Znači oni koji treba da vladaju i njihova posluga. Onda milijarda. Zašto toliko? Pa zato što je neki Zinovjev koji je radio u ruskim specijalnim, zapravo ne ruskim, u to vreme sovjetskim, koji se bavili geostrateškim poslovima. I on je prebegao na zapad, to je bilo mnogo, mnogo pre Gorbačova. I oni su njega prihvatili na zapadu i on je ušao u iste te strukture u američkom. Kao i Brzezinski, dobro on je. Od prilike, da, da. I on je radio na tome i na kraju, kad je vidio kud to sve vodi, on je na vreme znao o čemu mi sad pričamo. U međuvremenu se desila ta promena između Sovjetskog saveza ka Rusiji i on je pobegao nazad. I rekao je, ako hoćete da me ubijete, ubijte me, ako hoćete da me zatvorite, zatvorite me, ali na zapadu više neću da živim. Ono što sam ja mislio o zapadu, to se da srušilo, to nije tako, to je sve lažno prikazano i to ide u sasvim drugom pravcu, ja hoću da umrem u svojoj zemlji koja je oklevetana, protiv koje se vodi od uvek specijalni rat i zapad nema perspektivu. I na pitanje zašto nema perspektivu, onda je on odgovorio da 250 miliona osoba mora da ostane da bi sistem opstao. Znači, to su službenici, činovnici, zakonodavstvo, koje državaju puteve, sve te strukture koje mora da ima jedna država, čak i kad bi bila jedna jedina na svetu. I kaže, ko može da u tom slučaju, ako se to objedini, centralizuje, i ako bi stvarno došlo do globalne promene, da oni naprave jedan svet, jedna religija, jedna vlast, već kako su to sve zamislili u globalizmu, kaže, oni moraju da imaju 250 miliona personala, posluge. Kad se kaže posluga, misli se onaj komu sprema krevet, čisti podove i kuva. To uopšte nije tako. Zato što svet je jedan veliki sistem koji je i energetski, i putni, i informacioni, i odbrambeni, i tako dalje, i uvek može da dođe do pobune. Ako izučamo malo Rimsko carstvo, onda znamo da nikad nije bio problem u Rimu. Mada je Cezar ubijen u Rimu. Ali problemi su bili u teritorijama gde nije bilo dovoljno rimskih vojnika. I onda, da bi oni to rešili, onda su morali domorodačko stanovništvo da uključuju svoje legije. Pa ih podelili, jedne koji prihvate ponudu i druge koji nisu prihvatili ponudu. Tako da, oni su ratovali sa Ilirima stotinama godina. Iliri, to su Srbi. Da, ovi prostori. Da, Dačija, Trakija, to su sve nekadašnje srpske teritorije, mada to ljudima je krivo prikazano, pa onda oni to i ne znaju, manje više. Recimo, imamo auto koje se zove Dačija, ili Dakija. U vreme Rimske imperije, to je kraj u Rumuniji gde su živjeli Sloveni. Tada nikakve Rumuna još nije bilo. Onda Trakija, pa Mezija, pa tako dalje. Onda je tu izmišljena neka Grčka koja nema istoriju,
zašto nema Grčka, mislim o staroj Grčkoj. Ne postoji ni jedan pisani dokument, ni u kamenu, ni na papirusu, ni na bilo čemu. Da je neko vodio neku hroniku da se nešto dešavalo. Oni pričaju o gradovima, pričaju o Ateni i Sparti. Sparta je bila srpska država, odnosno srpski grad. I u to vreme su gradovi bili države. Pa su onda dva srpska grada ratovali, jedan protiv drugog, a mi danas zovemo Novi Sad srpskom Atinom, sa pravom, zašto Atina je bila srpska. I onda pričaju nam o nekoj demokratiji koju nisu oni izmislili, nego je postala neka demokratija u Atini. Atina je tada imala negde ispod 30.000 stanovnika. Ko je mogao da učestvuje u glasanjima, u izborima, u odlukama? Pa prvo, to je mogla da vrši i obavlja samovladajuća struktura. Bilo je puno robova, bilo je puno žena, bilo je puno bezemljaša, koji nisu imali nekretnine, ni bogatstvo, oni nisu imali pravo glasa, a to se zove demokratija. Po tom modelu oni prave novu demokratiju u kojoj ponovo se pitaju samo bogati. I onda mu demokratija praktično dođe kao farsa i dan danas. Tako je, zato što mislim da je Sokrat... Pogotovo posrednička, takozvana, gde mi biramo neke naše predstavnike koji postavljaju. U Atini na trgu je tada moglo nekog hiljada ljudi skupi i da oni kažu ko je za to, onda oni dignu ruke. Ko nije za to, onda opet dignu neki drugi ili ne dignu. I onda se moglo videti ko je za, ko je protiv. E sad, pošto se to više ne radi o nekog hiljada ljudi, nego se radi o stotinama, da ne kažem milijardama ljudi koji treba nešto da odlučuju, nemoguće je prebrojati ruke na nekom trgu. Sad to ide nevidljivim kanalima. I oni bi hteli da tu komplikovanu priču, koju koliko god da oni to dobro odrade, možda dođe do zaokreta. I to njih nervira. Nisu uvek sigurni. Nisu sigurni. U ishod. Evo, oni nisu sigurni. Planova i agenti. Nisu sigurni u zadnje vreme ni u jedne izbore. Ajde, kad smo već kod tih izbora, malo smo načeli, izbori u Rusiji pa u Americi, da li povratak Trumpa je izvesan po tebi? Po logici stvari jeste, a da li se to tako desi, to je drugo pitanje, zato što Trump je neko ko želi da očuva... Da li je on iskren u svojim... u svojoj politici? Niko nije iskren u politici. Da li je iskren, bar u pogledu tog nekog geopolitičkog pozicioniranja Amerike? Ne, on je samo realniji. Zašto? On dolazi iz sveta biznisa. Da će... On i nije pravi političar, ako ćemo pravo. On je postao političar u zadnjih ne znam koliko godina. Pre toga je on bio biznismen. I to biznismen koji je tri puta bankrotirao. To je poznato. To on ne spori. Znači, tri puta se on izvuko. Ja mogu da se izvučem ako sam prodavao semenke. Pa mu otero je više na to mesto, ne mogu da radim i onda sam ja propao, ali onda mogu uvek da, tamo gde sam kupao semenke, da zamolim da mi daju na veresiju i onda je prezim na drugo mesto i prodajem semenke. Ja se brzo izvučem. A kad čovjek dođe do toga da barata se milijardama, da zida zgrade na Manhattanu, onda on ne može to da ponovi. Znači, njemu neko mora da pomogne. Onda se postavlja pitanje, ko je njemu pomogao dva puta, pošto prvi put je možda mogao i sam, familijarno i tako dalje. Ili, zahvaljujući talentu, bilo je neko povoljno vreme za to. Znači, on se dva puta još kasnije izvukao. Neko mu je morao pomoći. I sad je dužan neko. On je nekome dužan nešto. A to uvek ide tako. Ali može li on popraviti ponovo odnose, bar malo sa istokom, pa i sa Kinom, ali pogotovo s Rusijom? Pa u ovom trenutku Amerika ima probleme sa samom sobom. Pa i u tom pogledu. Ona je podeljena i to negde, otprilike,
veći deo je za Trumpa, manji deo je za Bidena i one koje stoje iza njega. Sad, ja ne govorim o tome ko stoji iza Trumpa, jer to je teško reći. Ali ko stoji iza Bidena, to je jasno. Recimo, Biden je upravljan od Obame, Obama je upravljan od onih koji su njega postavili i koji postavili sve američke predsjednike, koji je ubio američke predsjednike ako ne slušaju. Znači, to je ta čvrsta globalistička linija gde ima masa idiota koji ne bi smeli da se pitaju, ali pričali smo o tome malo pre, zato što su familijarno bogati i uticajni, ne sme niko ništa ni zucne, samo se odobrava i klima glava. Najveću glupost kad izvale, to slavi kao da je najveća mudrost. U tom odnosu ne može ništa prosperitetno da se odigrava. Znači imamo sa jedne strane te rukovodđene ludacima, a moćnicima, ima na drugoj strani neke koji imaju više razuma, a se postoje pitanje da li mogu po svojoj moći da pariraju onim drugima. I onda imamo situaciju u kojoj ta grupacija na čijem čelu je recimo Trump pokušava da sačuva Ameriku. Ali je pitanje da li on to uopšte može, zato što njemu non stop sapliću aktivnosti i kvare mu i on i da dođe na vlast. Ovi drugi su toliko moćni materijalno i organizacijalno i nevidljivim kanalima i tako dalje i kroz druge zemlje, oni mogu da izazovu građanski rat i da je opet sve propalo. Jasno, jasno, jasno. Ajde da zakružim ovu priču neku geopolitičku, još sa jednim, ajmo reći, ratom aktuelnim, rat u Gazi, koji je dobro, jedno dežurno žarište, zadnjim 50 godina, i po potrebi se aktivira. E sad, postoje dve teorije zašto je taj se rat desio tako, pa iznenada. Jedna teorija je da se kopa paralelni jedan Suetski kanal koji ide iz Crvenog mora ka Gazi. I da druga je teorija da je Gaza praktički na jednom ogromnom ležištu gasa i nafte i da tu Palestinci praktično smetaju. I treća teorija, ajmo i tu neko ezoterijsku i šta ja znam, planira se možda čak nestanak Izraela i Jerusalima, i taj transhumanistički neki svet koji propisuje nestanak sve tri religije praktički, a Jerusalim je kao simbol. Od svega toga ima istinu u svakoj od tih varijanti, ali sad samo te kockice treba složiti zato što ne dolaze iz istih izvora. Dobro. Recimo, rat u Siriji je trebao da osujeti gasovod, odnosno naftovod, koji je trebao da bude rukovođen od Zapada. Onog momenta kad je počeo rat u Siriji, kad su Rusi dali podršku Siriji, to je onemogućeno. Mislim da se taj gasovod treba zvati Nabuko, ali bilo je tu par varijanti. Da, da, da. Znači, moglo je i drugačije se zove i da bude malo drugačije. Uglavnom, od toga nema ništa. E sad, tačno je to da treba se pravi jedan kanal koji bi išao... Praktički on je paralelno sa Suetskim, samo bi severnije bio, iz tog rukavca se... To bi skratilo put za Kineze. Jer je pretesan već Suetski kanal i sad, kaže, sve te sabotaže koje su kao, nazovi, Huti... prave, a pitanje koliko su oni baš i moćni, da baš odjedan put im sad smetaju brodovi, da je to nekakva fingirana priča. Naravno, naravno, nikad se ne pokazuju asovi iz rukava, to smo već spominjali. Da, jasno. Kome odgovara da se pravi taj novi kanal? Odgovara Kini. Ko najviše šalje svojih proizvoda, svoje robe, ide i šalje, pa šalje na zapad. Suetski kanal je, sam si rekao, već postao usko grlo. Drugo, on je kontrolisan i
svi procesi te vrste su istorijski kontrolisani, znači kako se pojave, recimo Suetski kanal, koliko ja znam, je kontrolisan od engleske krune. Da li samo od njih i od drugih? Većim delom, da, sad, da li se... I navodno, bila je neka varijanta, kao Rošili su to kupili, pa su poklonili engleskoj kraljici. Prvo, tako nešto ne poklanja. Drugo pitanje, da li su oni imali dovoljno para za to? A treće, da li ta cijela priča istinita? Ali, uglavnom, pošto su Englezi kontrolisali ceo Bliski istok i svom naftu u prošlosti, i najveći deo nafte, i Egipat, pa kontrolisali su ovaj, s ove strane i s one strane ovaj, geografske teritorije, da. Onda je logično kontrolišu i izgradnju Suetskog kanala. Da, stavit ćemo naš razgovor, poštovani prijatelji, sa našim uvaženim gostom, sad malo u jednom drugom pravcu. Slažeš se, Petra, a? Pa da, ne budemo dosadni, ne prate svi geopolitiku, jel? Tako je, ali ono što znaju, da je Petar bio naš pionir u tom sportu i taj sport, taj bodybuilding, jel, vam je napravio jedan veliki prolaz i u karijeri, uopšte i van ovih prostora. I susreli ste se sa mnogo poznatih ljudi, uopšte javnih, pa i u tom sportu. Jedan od njih je Arnold Schwarzenegger. Mi ne možemo sa vama napraviti jedan ovakav razgovor, možemo, ali mislim, ipak pomenuti Schwarzeneggera, jednu takođe bitnu figuru s kojom ste imali dodira, je prosto nevino. Pa te, evo, sad momentu pitam, jedna se sad pojavila informacija od pre nekoliko dana da je Schwarzenegger dolaskom u Evropu na Minhenskom aerodromu uhapšen jer je, Bože moj, imao neki skupocen sat na ruci, a poznajući taj njihov mainstream izveštavanje i uopšte su tu oko velikih ličnosti sve te priče, meni to onako opet malo baca sumnju baš da njega uhapse. Verujete li vi u to, ali... Koliko ja znam, znam njega dobro, međutim, sad ću da prvo pomenem jedan slučaj koji sam ja saznao iz medija, a vezano za njegovu ličnost. On je došao u Kinu jedno vreme, ili kad je bio guverner, ili nakon toga. I nije imao pasoš sa sobom. Kinezi su ga vratili nazad. Sa aerodromu su ga nazad vratili. Znači, ne vidim da neko treba njega da hapsi zbog sata. Čovek, a kažem, znam ga jako dobro. Znam ga od 1969. godine. I njegovu porodicu. I oca i majku sam uznao i tako dalje. Znam priču o njegovom bratu koju on krije, je njegov brat ubijen u pokušaju oružane pljačke nekog malojačeg kioska u Gracu. A oni pričaju da je on poginuo sa obrese nesreće. E, to je sramota za njihovu familiju. Pogotovo što je Arnoldov otac Gustav radio u policiji. I on je faktički, Gustav je bio otac kriminalca koji je ubijen na izvršenju krivičnog dela. To je stvarno sramota. I ja znam tu priču i to moram da objasnim. Da sve što ja znam o Arnoldu, da nije to iz prve ruke. To, jedan deo toga jeste iz prve ruke, ja ću objasniti, ja sam njega u životu video pa blizu 30 puta. Pa Boga mi. Oca i majku nekoliko puta, mnogo manje nego njega. Ali, ja sam imao informacije iz druge ruke, zato što je on bio lični prijatelj od mog šefa u Nemačkoj u firmi gde sam ja radio. I on je godišnje minimum dva puta dolazio u tu firmu gde sam ja radio, da primi tantijeme
po osnovi reklamnih ugovora koji imaju sa tom firmom, koji je zastupao moj šef, jesu Arnoldove slike nalazile na etiketi kutija za proteine. U to vreme je bilo tri takva proizvoda sa njegovom slikom i on je imao marku po kutiji. I onda vide koliko je prava to kutija, on dođe, jasno, obračuna se i da. Tako da, recimo, bio je zaštitno lice. Ja sam radio uglavnom u ofisu, ali nisam radio samo tamo, zašto, ja sam došao u firmu kao treći čovjek. Znači, dva osnivača, ja kao radnik, i bila je neka frau Jakobi, koja inače bila Jevrejka, koja je bila daktilografkinja, samo sredom je dolazila. I sad firma je imala razvojni proces. I enormno je rasla. Znači, za nekoliko godina ta firma je već obrtala milione i imala preko 50 zaposlenih. Znači, dok ja nisam došao do toga da obavljam bilo kakvu funkciju, ja sam obavljao maltene sve funkcije. I tu sam naučio i biznis, i kako se pravi marketing, kako se pravi proizvodi, i kako se osvaja tržište, onda sam zato je bio uspešan u biznisu, ja sam sve to naučio na zapadu ističe, ne u Jugoslaviji. Da li postoji ta firma još, izvini? Ne. Dobro. Oni su ubili mog šefa zato što je on sarađivao sa braćom Vader, Joe i Ben Vader, konkretno sa Joe mi je sarađivao, John je u Kaliforniji, ima sedište firme, izdavao je brojne časopise, prodavao je suplemente i napravio je veći promet nego svi ostali iz te struke u svetu zajedno. Ja sam uznao brata Bena, Joja nikad nisam video, i moj šef je prevario Joja za 50.000 dolara. U to vreme to je bilo dva kadilaka. Čisto da, danas 50.000 dolara, pitanje da možda skupiš dobar stan. Na zapadu ne, ovde i možeš možda. I kako je to moj šef odradio? On je prevario na kriminalan način. On je pravno prevario, ništa mu nisam mogli. Znači, on ima tri firme. Jedna se zvala Sponer. Špo je skraćenica za sport, Ner je ishrana, znači sportska ishrana. Pa onda Pefa, to je skraćeno Peter Fašink, kako se zvao moj šef. I ne mogu setiti kako je bila treća. Izdavao je časopis na tekli sport žurnal. I on je sklopio ugovor sa firmom, znači u ime firme sa Joe Vaderom. I on je samo posle nastavio radi preko druge dve firme, ova firma propala i Joe je izvisio. Šta to znači? Da Joe nije bio dobar poslovan čovjek. Znači, neko je drugi stavio iza njega, on je samo bio radnik. Znači, čelica, radilica. Iza njega stoje bogati Jevreji, znači, oba brata Vedera takođe Jevreji. Znači, to je jevrejski kapital. Oni ne opraštaju kada prevariš. Znači, oni mom šefu nisu mogli ništa, jer su oni sklopili ugovor sa PFA firmom, recimo. Ja mislim da je ta bila jedna od te tri. Ta firma je stagnirala, ove aktivnosti je prebacio na druge dve firme, on je rastao, a Joe Vader je srpski rečeno, da ne kažem šta, u Nemačkoj. Onda je tražio druge partnere, nije sad ni bitno kako se zvali, prvo bio jedan Slovenac, koji žive u Engleskoj, čija majka je pomogla braći Vader da imaju šta da jedu u Engleskoj posle drugog svetskog rata. A oni cijelo vreme neće da kažu da su iz Poljske, da su poljski Jevreji. Ja bih, Petra, sad, pošto, eto, i vreme nam brzo ističe. Udavili smo se od Arnolda, da. Ja bih baš, ajde, dobro, ako imaš još nešto za njega, važno. Pa imam da kažem to, da je to nameštena priča s tim satom. Ja poznam njega. Neko samo reklamerstvo njegove ili... Da, on pati od toga. On izmišlja non stop neke priče. Da,
hollywoodske... On je čovjek koji više nema što da kaže. Maniri, da. On nikad nije imao neku jaku priču. Njegova priča se uvijek sastojala, imao sam san koji sam ostvario, došao u Ameriku, imao sam viziju i to sam napravio. E, dobro. On drugo ne znam gdje priča. Sad, tako je. Da li bi ti u nešto... u svom životu sad menjao, recimo, nakon svega, ti si se vratio iz tog obećanog sveta i teo si ovdje na ove prostore preneti to što si bio naučio na zapadu. Ukratko, aj mi reci, nećemo o tom delu priče, poznat je relativno, šta bi menjao u tom životu, da li bi ostao na zapadu sad, kad bi se sve ponovilo? Ja da sam ostao na zapadu... Da se kaješ zbog tog povratka ovdje? Ja da sam ostao na zapadu, ja bi sad bio milioner u evrima. Da. A sad, kad to kažem, onda bi neko pitao, pa je žališ za tim? Ja ne žalim za tim. Zašto sam ja to postigao u Jugoslaviji, u svojoj zemlji? Mm-hmm. Ja ne kažem da ja sad imam milione. Ali ja sam zaradio milione u Jugoslaviji. I ulagao sam ih i tako dalje. Dokazuo si da... Imao sam tri neuspješna braka, žene su me opelješile. Pa iskreno... Bilo je izvršilaca i tako dalje. Imam još dovoljno kapitala, ali nemam te milijone. Nisam mislio lično da te pitam, mi se poznajemo, eto, što kažu... Ma iz istog grada smo, da. Iz kraja smo. Nego, eto tako, da li bi u životu sad da se... To je, ajde, malo isteratom, klasično pitanje za ove ovakve tipe razgovora. Da li bi nešto menio? Da li se pokajao možda nešto zbog neke stvari u sportu koje misliš da je bila štetna, da ti nije pomogla ili mogla? Da li je suplement, da li je uopšte, ne kažem, neke onda nisu ni postojale vrhunske hemije, da kažem, postojala su u određenom krugu ljudi kao zatvoreni sistem. Tako je, pa recimo, ali da. Arnold je to znao. Ajde, da. Možemo i to. Ali ti si, tvoje mišiće, ono vreme, vežbanjem, boljim momentom. I zato sam ostao zdravio, on je bolestan čovjek. On je imao... Jedno od pitanja... Dve operacije na otvorenom srcu. Znači, šta to znači? Svoje zdravlje... Tako je, meni, ja ne koristim nikakve lekove, zdravio sam... do COVID-a. 25 godina najmanje nisam išao kod doktora. I nisam imao čak ni socijalno osiguranje. To nije zašto sam ja nemaran, nego zašto sam imao problema. Bilo potrebno, verovao si svom... Ne. Ja sam bio smiren time što sam zdrav, pa ni ne moram. Ali bilo bi gadno da nemam socijalno, a razbolim se. Na sreću to nije nikad bilo. Nego se tu radilo o tome da sam ja isto imao razne firme i u ovom sistemu je bilo tako, neću kažem da li sad ja govorim o onom vremenu kada je to bilo, da ti ne možeš da odjaviš firmu. Po zakonu, o stečajnom postupku, a reći o preduzeću. Kad firma više od 6 mjeseci nema pozitivan bruto promet, ona mora po sili zakona se gasi. Ili kad firma ostane bez inokosnog organa, isto mora se gasiti po sili zakona. Ja sam sve te uslove ispunio. Meni firmu nisu htjeli da ugase. I opterećuje tovare. I onda, ne samo što neće da ugase. Ja nisam mogu da odem u penziju, ja ako sam imao sve uslove da odem u penziju. Kaže, potpiši u ime firme. Znači, ja treba da idem u stečaj, gdje je firma prezadužena, jer oni tovare poreze, tovare dažbine, a firma nema promet. Ona je trebala biti odavno ugašena. I se traže od mene da ja to platim, a ja ako potpišem svoju odjavu u ime firme, ja priznajem da sam inokosni organ. A ja sam se te funkcije odavno odrekao. I sad ide kome će predosaditi. I pošto država ima veću moć od mene, on kaže, on će mora da priđe brdu, a ne brdo Muhamedu. Jači i tlači. Tako je. Tako da, ja 5 godina nisam dobio penziju. To mene košta 22.000 evra. Mogu ja da objasnim zašto je baš dobro, ta suma. Ne morate... Drugo, meni su prodate 2 kuće. Na sljedeću imam još kuća. Ali nije u redu, nije po zakonu. Vodili su sudski postupci koji su ne samo nezakoniti.
nego se vodili sa lažnim punomoćima, sa lažnim osobama, pa onda maloletne prikazuje kao punoletne, a punoletne kao maloletne, pa onda imaju lažne pravne zastupnike, pa onda kad se nešto desi, onda tek ona daje punomoć da je ovlašti advokata za unazad. Pa beskonačna gimnastika, razvodnjavanje. Tako da, zato ja više nisam milioner, ali sam u odnosu na druge ljude sasvim zadovoljan, jer ovdje ima ljudi koji će parkovati po kontejnerima. Petre, mi ćemo i završiti naš razgovor koji je bio izvanredan i kako smo ga zamislili, kako smo se dogovorili. Počeli smo ga u tom, je li tako, duhu da. Ovog današnjeg sveta koji juri, srlja, vija. Vi ste bili neko koji je daleko bio pionir svega i velikog novca. I, evo ovako, samo da bi ljudi, razumeli. I danas ste pošteno ovdje za mojim stolom, izvinjam se, rekli vašu priču koja je sasvim ljudska, koja ima svoju težinu da ljudi čuju. Da, i logično je. Da može biti i gore, može se biti i dole. I to nekoliko puta, ne samo ali jedno. Ali vi ste čovjek koji vašim godinama ne idete po dijalizama, po... Ne, apsolutno ne. Ne, Bože... Još uvijek ovdje ima ono da mogu da perem reći na stomaku. Bravo. E to je to je ono što je ključno i što redovno je, treniram za vas. I možda se još izaći kao veteran još jednom na svjetsko prvenstvo. E to nisam hteo, a to ćemo drugi put kad se budemo vidjeli. Da. Još neke ambicije koje... Hteo sam samo da kažem, da bi ljudi razumeli, ako neko hoće da uspe, on ne smije da pokušava to prekasno. Jer za neke stvari mora se početi dovoljno rano. E sad, da ne bude da se ja hvalim, ali u svojoj 22. godini u Jugoslaviji koja je bila komunistička, ja sam već imao svoj časopis. To je gotovo neverovatan podatak. Kaže, kako možeš imati svoj časopis? Poznao sam udruženje građana, ono je bilo izdavač, a ja sam sve osnovo, ja bio neko ko stoji za svega toga. Znači, sa 22. godine sam imao svoje novine. Te novine su izlazile, pa prestavile izlaze, pa izlaze u koloru, pa najkvalitetnije novine jedno vreme su bile u Jugoslaviji. Srećam se. Da. I imale su tiraž od 57.000. E, Večernje novosti su imale valjda 300.000. Ili 300 i nešto hiljada. Jer su to bile dnevni list. Moj list nije bio dnevni. Ali hoću da kažem, nema veze. Gledanost je bila velika, tržište je bilo veliko, 22 miliona stanovnika ta zemlja imala. Ja sam bio na 1100 prodajnih mesta u Jugoslaviji, gde se moji proizvodi prodavali. Jasno. Ali kad neko prodaje, nešto recimo uvozi suplemente, Pansport ili ima još ti firmi, i oni to prodaju. I dobro prolaze materijalno. A neko samo proizvodi, pa prodaje i opet dobro prolaze materijalno. A ja sam uspeo da sastavim te dve stvari i da proizvodim i da prodajem. Tako. To je onda enormna zarada. Petre, sve ste mi rekli. Kad bi se opet rodili, vi bi bili Petar Čelik i ovde... A šta ću drugo kad mi je sudbinom određeno da budem Petar i da se prezivam Čelik. To nije slučajno. To nije slučajno. Ja vas pozdravim, Petre. Živim. Meni je drago da mi lepo sarađujemo i družimo se, ovo je druga emisija, vjerojatno će biti još. Bilo bi mi drago ako bude neke komentara, pitanja, pa ćemo znati onda da li treba dalje da radimo nešto ili ne. Ne, mi ne odustajemo, zašto bi? Da. Poštovani prijatelji, ja odjavljam ovu emisiju, vidimo se sljedeće prilike.